Zvezda je pobedila tu utakmicu. Nakon toga više niko nije pričao o pristupu, zar ne? Mi sad pričamo o pristupu decenijama kasnije, kad onako skroz hladni i mirni posmatramo nešto, ali u tom momentu i godinama nakon toga, da li iko zaista priča da je, znaš, ali Zvezda nije igrala fudbal tu utakmicu. Vas rezultat na kraju opravda ili ne, nekad je u fudbalu tako. To nije ispravno na duže staze da smo mi negde, mi uopšte u Srbiji, u fudbalu u Srbiji, kasnije to percipirali kao da je to jedan, ako ne jedini, onda prvi i osnovni način na koji mi možemo da dolazimo do rezultata. Sa čim se ja ne slažem. Mislim da tip naših igrača, način na koji se oni formiraju, na koji izrastaju, uopšte kakve karakteristike imaju, da nama mnogo više odgovara, da nama više mnogo prija i da dugoročno možemo da budemo mnogo uspešniji nego što smo možda trenutno proaktivnijim fudbalom. Fudbalom da smo mi protagonisti, da mi dominiramo, da